Našim nacionalnim kalendarom na nivou Republike vakciniše se odmah po rođenju BCG vakcinom protiv miliarne da kažem tuberkuloze u prvoj godini života. Zatim se počinje vakcinacija protiv difterije, tetanusa, pentaksin vakcinom, petovalentna vakcina, difterija, tetanus, veliki kašalj, dečja paraliza i HIP sadržana pneo, zatim protiv B hepatita i MMR vakcina sa navršenih 12 meseci života, to je vakcina protiv malih boginja, zauški i rubele. Zatim se radi revakcinacija u 7. godini, u 14. i uvedena je pneumokokna vakcina, odnosno vakcina protiv streptokokusa pneumonije, koja sprečava i prevenira upale pluća izazvane pneumokokom, otitise, upale moždanica i praktično i ta vakcina je počela da se daje od 1. aprila 2018. godine. Po nacionalnom kalendaru još uvek nije obavezna imunizacija devojčica i dečaka u 9. ili 11. godini, od 9. do 11. godine humanim papiloma virus vakcinama, ali je preporučena. Znači da praktično ko želi može da je primi, odnosno roditelji mogu da nabave za svoju decu, još uvek nije obavezna za svu decu. Naglasila bi da je jako važna i vakcinacija protiv B hepatita za posebne kategorije i zaposlenih u zdravstvu, pacijenata na dijalizi, inzulin zavisnih dijabetičara, intravenskih narkomana. Prosto mi u zavodu vakcinišemo i protiv besnila, ali to je već po indikacijama. A u ovoj godini je planirana vakcinacija zdravstvenih radnika protiv malih boginja. Ono što je pravilnikom uvedeno i prošle godine kada nam se desila epidemija, revidirali smo spiskove, odnosno obaveznu vakcinaciju svih zdravstvenih koji nemaju vakcinaciju je uopšte MMR vakcinom od 71. godišta i mlađi. Tako da ćemo u ovoj godini, počet ćemo od bolnice u maju i junu, a na jesen nastaviti i domove zdravlja, sukcesivno kako budemo imali vakcinu.